Danas je 7. dan kako smo na moru, danas je pala kiša, danas se pokvarilo vreme, nema ništa od plaže, najvjerovatnije. Sumnjam da će sunce samo tako da izađe jedanput i da bude preko 32-3 stepena. Uglavnom danas je idealna situacija da snimim food of eating. Bili smo sad u shoppingu, kupili neke namirnice i da se posvetim malo ishrani, da vam snimim šta ću ja to danas jesti na moru. Kada je u pitanju moja trenutna forma, veoma sam zadovoljan s obzirom da nisam pretjerano posvećen ishrani niti treningu i ovaj period u zadnja 2-3 meseca zajedno sa ovim letovanjem koristim kao neki period odmora i da akumuliram snagu, želju, energiju za naredan period kada planiram baš ozbiljno da se posvetim treningu i ishrani. Da budem iskren, imam malu želju ponovo da izađem neko takmičenje, men fizik naravno natural, tako da vidjet ćemo. Jako mi se trenira, želim da jedem zdravo, pre svega kvalitetno i to će sigurno da se desi u narednom periodu kad se vratim sa letovanja. A danas jedem šta stignem, odnosno jedem ono što mi se jede, što volim i to ću vam danas prikazati, tako da uživajte u klipu. Ćao drugari, evo nas u prvom obroku, dakle vreme je za doručak. Vidjeli ste kako sam to spremio i krećemo od prve namirnice, to su naravno jaja. Kuvana jaja, dosta mi je lakše ovdje kada sam na letovanju i generalno kada sam kući da skuvam unapred 20-30 jaja i miran sam par dana. Ovdje imamo paradajz, pola paradajza, po meni savršena kombinacija jaja i paradajz, ne postoji ništa bolje, bar kad sam ja u pitanju. Ovdje imamo 50 grama, oprilike 50 grama hleba, ovo je francuski hleb, ili francuska kifla, ne znam kako se kaže. I ovdje imamo mini mozzarelle, odnosno sir, što ću vam pokažem pakovanje kako izgleda. Nisam do sada jeo konkretan ovu vrstu proizvoda, našao sam sad u prodavnici kad sam video, obožavam mozzarellu. Mozzarella je malo masnija, ali opet ima i dovoljno proteina. Tako da ovaj ceo obrok je fokusiran na proteine i na masti. Moram napomenuti da je fokusiran na ukus. Fokusiran je da bude što ukusniji i ovdje ću dodati himalajsku sok. Posolit ću malo više zato što prethodna 2 dana nisam doručkovao slan doručak, nego sam jeo šejk, ovsene, voće i tako dalje, pa mi treba malo više minerala jer naravno mi se po ovim letnjim danima, toplim danima isparavamo, izbacamo tečnost, samim tim i elektrolite. I probajte, ako uglavnom jedete doručak koji je sladak, pokušajte i u šejk da stavite pola male kašike soli, sigurno će vam značiti, posebno ako je to obrok pre treninga. Pomoći vam sigurno elektroliti za bolju kontrakciju na trening i samim tim ako ne pijete kafu sigurno će vas razbuditi i dati energiju u glavi. Ovdje imamo jednu čašu Cola Zero i to je to. Dakle, fokusiran je obrok na proteine, na masti, nešto malo hidrata i to je to. Ubacio sam od svih obroka u danu najviše imam masti u prvom i posljednjem obroku. Potrebne su nam kalorije, potrebna nam energija, dugo smo bili bez hrane tokom spavanja i zato sada ubacujem malo više masti. Super. Bilance.
Evo nas ljudi u drugom obroku, mogu slobodno kažem da je ovo druga polovina prvog obroka, jer kao što ste primetili u prvom obroku fale hidrati i ovdje ima dakle dosta hidrata, ubacio sam ovsene pahuljice, neka instant verzija nisam nikad koristio, otprilike oko 100-120 grama i ubacio sam ovaj neki cornflakes, ne znam nija šta je, neke čokoladne kuglice, obožavam i nešto čokoladu, tako da otprilike sam njih stavio tu oko 100 grama i naravno jedan zbregov, tako da ovdje opet imamo solidnu količinu proteina i danas sam spreman da ne unesem u ostalim obrocima puno proteina i zato sam u ova prva dva obroka uneo malo više od 100 grama proteina, jer uveče ću ići do grada, nešto ću tamo brzo da pojedem, ne znam ni ja sam šta, opustit ću se, ali sam zadovoljio sa ova dva obroka preko pola, otprilike 60% mojih potreba za proteinima i to je to. Ovo je dakle veoma ukusno, hladno je, pošto je zbrego bio u frižideru i hajde da degustiramo ovu kombinaciju. Čisto desetka. Evo nas na plaži, došli smo na jednu plažu koja se zove Ploče. Nismo zaista očekivali da će ovdje biti ovako sređeno, ovako gužva i muzika. Bukvalno tamo ljudi igraju, bazeni su ovdje, nevjerovatno. Tako da ono što sam primetio na ovom letovanju to je da se razlikuju plaže, da svaka ima nešto posebno. Ovo je malo urbanija, uglavnom za mlađe onako koji vole da džuskaju, da cugaju, kokteli i tako te zezancije. Ali što ne, da probamo, znači ležaljke su ovdje, znači jedan par ležaljki 10 evra zajedno sa suncobranom i to je to, ostaćemo ovdje jedno 2-3 sata i onda pičimo kući. Evo, završili smo sa plažom, vidjeli ste, picu sam pojao, ne znam koji je to obrok po redu, dođe mi kao neka uženica jer sam bukvalno progutao, mogao sam na 5 parčadi sigurno, tako da nek bude, znači 2 obroka sam pojao i tu jednu užinu i sad idem na trening, uzeo sam ovaj jedan Red Bull bez šećera, njega ću da zveknem i pičimo sa Bojanom i možda njegovim kumom na trening, to je to. Evo ljudi, gotov je trening, jako dobar trening, odradili smo leđa, zadnje rame, trapez i biceps. Pola treninga sam ja vodio, pola treninga je vodio Bojan. I kada u pitanju ishrana, što je i tema današnjeg klipa, večeras idemo u Porto Montenegro i tamo ćemo najvjerovatnije nešto jesti, nešto bezobraznije, što znači da će vjerovatno tamo biti fokus na nezdrave masti, hidrate, nešto malo proteina i to je to. Naravno idem da se opustim tamo, da uživam i sada posle treninga osjećam da sam gladan i ubacio bi nešto malo hrane u stomak i to će biti belo meso. Sad ću vam snimiti i pokazati belo meso i malo neke salatice. Imam, čini mi se, i pileći batak, tako da to ću da iskombinujem i malo ću da to gricnem i to neka bude kao neki mali treći obrok. A kada je u pitanju Porto Montenegro, idem tamo sa kamerom, nosim kameru i tamo ću naravno da snimim nešto zanimljivo, a siguran sam da će biti. To je to.
meso na kuku. Samo oko kola i voda.